Milica Pavlović je naša treća gošća. Dobro jutro, Milica, dobrodošla. Kako si? Evo, ja sam se spremila juče. Da, pa dobro, mi dok smo organizovali ovaj ručak za danas, tu smo mi kod tebe. Dobro, Milice, nekako sve više i više, samo moraš da uzmeš mikrofon. Da. Da, sve češće te vidimo na televiziji, sve češće te vidimo po novinama, na nastavnim stranama. Kako ide posao? Jer to znači da sve bolje i bolje radiš? Pa, sve je super. Znači, ja sam stvarno zadovoljna i svojim plasmanom i još jednom smo dokazali da ne moraš biti pobednik da bi kasnije napravio nešto. Tako da, ono terensko... To se najviše ceni, tako da publika je to sigurno prepoznala. Dobro, ja verujem da ti sve to lako izvodiš i da je scena već postala tvoje prirodno okruženje, ali sada ti treba jedan veliki hit kao dokaz. Sledeći hit. Pa moja prva je pesma jako velika. Da li jeste veliki hit? Jeste. Dakle, ali koji su to parametri na osnovu čega ti ocenjuješ? Da li je dobro da tako rano kažeš ja već imam jedan veliki hit i sada svaki sledeći ne mora da bude baš toliko veliki i sa toliko velikim uspehom? Ili svaka sledeća pesma mora da bude veći hit od prethodnog? Ne vodim se time da svaka pesma mora da bude hit, samo da se ide korak više, korak bolje. Eto, prva pesma, imala sam tu sreću da mi bude hit, iako je prerada, kupili smo autorska prava, odmah da se zna. I znam da je hit zato što je pevam po 5 puta u toku večeri i ta pesma mi je omogućila da radim. Znači, ja radim 3-4 dana nedeljno i to je stvarno veliki broj dana. To je pesma tango. To je pesma tango. Da, a pakleni plan... Kako zvuči? Pa onako igrali smo malo tango u mojoj izvedbi kako to izgleda. Sad onako malo pako pravimo i pesma je moderna i odradili smo spot. Tako da, evo da dovezat ću se na prethodno pitanje, volim da idem korak više. Evo sad smo radili spot, unajmila koreografa. Biće, evo da otkrijem u subotu premijeru u Zvezdama Granda sa sve scenografijom, rasvetom. Tako da volim da idem korak više, a ne vodim se time da mora da bude hit. Dobro, taj spot ćemo vidjeti nešto kasnije, ali pošto ti postavim još par pitanja i dobijemo nekoliko odgovora. Naše sljedeće pitanje se odnose na to gde radiš, ko te zove, kako ide generalno posao? Kako ide? Ide super. Radim dijasporu, radim i ovde. Koliko sam u dijaspori, toliko sam i ovde. Klubovi, lokali? Da, klubovi, da. Obično radim, najviše diskoteke radim. Dobro, da li si ti mamac za onako mlađu publiku? Boga mi ima i starijih i mlađih. Mislim da muzika nema granice i prosto to je stvar ukusa nekog čoveka šta mu se dopadne. Da, i ono što smo svi imali prilike da vidimo, kad ti nastupaš, dosta je dece. Dece, kad kažem dece, smatram i tinejdžere i mlade i vole tvoju pesmu i tvoju muziku, ali šta je to što ti njima nudiš? Potpuno je novo kada je reč o mladom izvođaču način na koji se ti prezentuješ u smislu plesa. To ne rade devojke. Dakle, svi nešto igraju, imaju neki svoj... Izlevo u desno. Pa jeste, ne, sve to delo je poprilično isto. Međutim, tvoj stil je potpuno drugačiji. Moj je leskovački stil. Znači, ja se izvinjavam za ribu tamo koja se priprema, ali roštilj je roštilj. I kad se jede roštilj, izrastete u ovako vrckavu devojku. Prosto... Vodila se velika polemika oko tog igranja, jer u Zvezdama Granda svi se trude da pokažu što više glasovne sposobnosti, a ja sam gledala da pored glasnih sposobnosti pokažem šta još znam. U svetu je to i tekako popularno, kod nas nije toliko, ali polako, tu smo mi mladi da to proguramo. Dobro, ali je komplikovano. Da, po to hoću da pitam, je li se to nešto tvoje što si ti sama, ajde da kažemo, promovisala, patentirala, ili si... to učila? Nisam učila, to je nešto moje, ali evo sad, volim scenu, ja kad stanem na scenu kao da sam kod kuće i prosto gledam, okrećem se šta mogu da uradim, šta imam na sceni, koliko koraka mogu tamo da napravim ovamo, prosto kad nešto volite sve ide iz srca i sela. Dobro, da li tog igranja i tih scenskih pokreta imaju u spotovima? Ima, ali sada su profesionalni, znači sada su stilizovani od strane koreografa. E, ajde da vidimo, da pogledamo spot. Može, može. I vraćamo se onda da pričamo sa Milicom, da prokomentarišemo sve što smo videli. We'll be right back.
već šetaka i vici flerta, osjećam kako je napeto. Dok jutro stiže, ti sve si mi bliže, zaplet mi deluje poznato. Do moga jastuka se radi taktika, pa ide magla, magla, magla. Al' takav frajer si, u gradu sila si, da ipak pitam se, e, e. Da li da, da li da, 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 da li da, da li da, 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 da li da zovem te da sad dođeš u stan. Da li da, da li da, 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 da li da, da li da, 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 da li da ispunimo taj bakleni plan. Da li da, da li da, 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 da li da, da li da, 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 da li da pomešamo sad ljubav i strah. Da li da, da li da, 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 da li da, da li da, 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 da li da kao nikada sebe ti da. Još da ga s nama mogu da pamet zaboravim, već tvoja ruka je oko mog struha i vidim šta je u najavi. Do moga jastuka sve radi taktika, pa ide magla, magla, magla. Al' takav frajer si, u gradu sila si, da ipak pitam se, e, e. Da li da, da li da, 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 da li da, da li da, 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 da li da zovem te da sad dođeš u stan. Da li da, da li da, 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 da li da, da li da, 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 da li da ispunimo taj bakleni plan. Da li da, da li da, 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 da li da, da li da, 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 da li da pomešamo sad ljubav i strah. Da li da, da li da, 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 da li da, da li da, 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 da li da kao nikada. Da, da, da li da, da li da, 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 da li da zovem te da sad dođeš u stan. Da li da, da li da, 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 da li da, da li da, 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 da li da ispunimo taj bakleni plan. Da li da, da li da, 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 da li da, da li da, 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 da li da pomešamo sad ljubav i strah. Da li da, da li da, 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 da li da, da li da, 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 da li da kao nikada sebe ti da. Dakle. Pa, da ti kažem, ima ovde dosta onako provokativnih scena. Pa mislim, što da kažemo za zadnji spot Rijanin? U ritam, u godine, u sve. Da, što da kažemo za zadnji spot Rijanin? Prosto američko tržište nam nekako i određuje kako ćemo da idemo. Ja se šalim pa kažem, neki kažu kao, postoji nešto malo iskopirano u spotu. Pa prosto Amerikanci su sve izmislili da više ne znamo ništa da smislimo. Da. Ali nekako ovo nema nikakve veze sa Leskovcem. I s tim ćevapima koje si pomenula. Dakle, Leskovčani kad te gledaju, oni misle da si sišla s druge planete. S ovom vrstom muzike. Nije, mi smo tamo mnogo talentovani, svi smo ovakvi. Ima mnogo lepih broja. Mislim na ovo, ovo je neki pop, tehno pop. Jest, jest. Pa prosto, ja sam odrasla stvarno uz MTV i jako volim tu svetsku scenu i pratim. Ja sam imala kući, imam i dan danas DVD turneja Britney Spears, J-Lo, to sam molila, Đaleta, molim te, kupuj mi. Prosto pratim to, volim. Volim da gledam behind the scene, posle toga snimanja spota, sve volim da vidim. Prosto, ja sam opsednuta time. Kakav ti je plan za ovu godinu? Volio bih da se vidimo tamo pred kraj ove godine i da nam kažeš šta. Da vam kažem da mi je i druga pesma dobro prošla, da spremam novi projekat, još bolji, još veći. Da je ovo već bio hit leta, je li tako? Pa dobro, vidjet ćemo, sad to je relativna stvar. Ali eto, voljela bih da vam kažem da spremam još veći projekat i da radim isto koliko i sad, ja sam zadovoljna.
isto, jel? Isto, ne moram više da radim. Isto. Da, ali dobro, to znači da si dosta vredna i da dosta radiš. Čim si zadovoljna. Hvala ti, Milica, i nadamo se da će ova pesma, eto, barem biti isti hit kao i ova prethodna. Hvala i da ćeš ti. Tako da ostaneš nasmejana i slatka. Lepo. I divno igraš u spotu. Hvala vama na divnoj promociji.